Kretschmer, Fakultät. Pa nema ništa specijalno, iskreno. Baš ništa, ono. Super sam, nemam nikakve trenutno probleme. Sa sobom mi se super. Nemam neke konflikte u kući. Tako, sve super. Naravno da ne mislim. Ana je pogledala bilo u mene kad je birala i ovako mi je pokazala. Ja sam pokazala da neću. Jer sam mislila da treba da se izaberu oni koji su najbolji za to da bi kupili svima. Nisam razumela da treba toliko nas da ide i da može bilo ko. I zato sam ja njoj pokazala ovako kao ne. I onda ona mene nije izabrala. I onda posle kada je Milica rekla da neće da ide, onda sam ja došla iz WC-a i ja sam ovako maknula, ona rekla kao ajde kao Luna. Međutim, ovaj veliki šef nije vjerojatno to zapazio i stavio je Milicu, ali ne mislim naravno da je to uradila nam zbog Kija, niti mislim da je Kija to, da je to bitno uopšte. Da, znam. Prvo sam pomislila iskreno kad je stiglo pismo, kad nisam ja bila, mislila sam da je to neka fora i prekomentarisala sam, ali onda sam sam shvatila kada su mi rekli, pošto nisam čula da je Milica što je bila izabrana, shvatila sam da u stvari da je to bilo prvobitna grupa i da nije mogla da se menja, tako da ne krivim velikog šefa. U ostalom i bolje mi ovako, ja tu sad i u kući čekam da mi on donese da jedem i on ne kupi šta treba i to je to.